Som je još uvek u mresnom lovostaju, pa iz Ribolovačkog saveza Vojvodine poručuju pecarošima da se strpe do 15. juna, kada zabrana prestaje, a do tada mogu da pecaju ostalu ribu. Riba još nije nešto posebno aktivna. Izašla je iz tog mresta, a i nije se sva izmrestila. Ja sam juče imao prilike u jednoj akciji ribočuvarskoj da pregledam ribe na Tisi. Bela riba je još uvek puna ikre. Imala je dosta dobre uslove za mrest, ali evo, još se nije, znači, sva riba izmrestila. Pa ajde da je pustimo još malo da obavi tu neku priču. Biće nam valjda više ribe onda za naredne godine, ako je dozvolimo da se izmresti ko svet. Inače, smuđ prilično slabo radi, barem ovde oko Novog Sada. Jovanović kaže da su ovih dana kanali izdašni sa babuškom kao i sa belom ribom. Jezero Svetićevo, na primjer, na Dubinku, na Fiderštab se mogu loviti lepi primjerci babuške. Naravno, dođe tu i po koji šaran ili štuka, znamo da je tamo poprilično dobro. I na ostalim zatvorenim vodama gde je temperatura vode malo je viša, pa se i riba bolje izmrestila i naravno imamo tih nekih dve nedelje otprilike posle mresta kad riba malo boluje, ali je to sad već sve blizu nekog kraja, odnosno početka intenzivne ishrane ribe, pa eto da se strpimo. U iščekivanju soma i povećanja aktivnosti ribe, Jovanović predlaže pecarošima da najavljen sunčan i topao vikend provedu na zatvorenim vodama, gde se može uloviti dosta ribe, pogotovo babuške, za koju ne postoji zabrana ni ograničenje ulova.